Pozdrav dragi prijatelji, za današnji recept upotrebila sam ove sastojke koje sam nabavila u radnji, a koji mi se dopadaju, a vi možete upotrebiti i neke druge u zavisnosti od vaše mašte. Za današnji recept sam upotrijebila batato krompir ili slatki crveni krompir. Ja sam kupila ove manje krompire, ali postoje i daleko veći koje možete upotrijebiti u zavisnosti kakav sekač imate u kući da biste ga posle razlistali, kao ja evo sad što radim sa mojim nožićem. Batato krompir treba isjeći na što tanje listiće i onda ih staviti u pripremljenu proključalu slanu vodu da se samo malo izblanšira, ali nikako da se skuva. Ja evo imam malo problema s ovim mojim nožićem jer je već dosta izrađen, morat ću uskoro da nabavim novi, ali ako vi imate u vašoj kuhinji veći i oštriji nožić, onda će ovo sve ići kod vas lakše. U svakom slučaju vredi se potruditi jer je recept jako lep i mislim da će vam se dopasti. Pored batato krompira ja sam upotrebila i zelenu jabuku koja daje tu jednu notu svežine tom slatkom krompiru i sardini usoljenoj koju ću koristiti kao fil. Evo, ovo je sada naseckano i pripremljeno i kao što sam rekla, batato krompir ću kratko ubaciti da se izblanšira u vrućoj i slanoj vodi koju sam u međuvremenu pripremila. Za pohovanje sam odlučila da iskoristim preprženi kikiriki koji sam samlela u svojoj mašini za mlevenje kafe i koji ću koristiti u procesu pohovanja. Batato krompir ću da složim, pošto kao što rekao kupila sam manje komade, ako kupite veće nećete morati tako složiti, ali mislim da je bolje da vam pokažem da ne mora da bude iz jednog dela, nego da nekoliko sklopite i da napravite veličinu koja vama odgovara da biste to nafilovali. Znači ja sam stavila evo 4 komada i sada ću da stavim u to fil. Za moj današnji recept ja sam se odlučila za usoljenu sardinu jer ona daje tu potrebnu notu jačine ovom slatkom krompiru i kiseloj jabuci. To se lepo urolnamo i spojimo sa čačkalicom da se ne bi rasturilo u toku pohovanja. I tako nekoliko komada, onoliko koliko mislite da vam treba, ako poslužujete goste ili za ličnu upotrebu. Da ponovim još jednom, kao u svakom svom videu, ako vam se ovaj moj video bude dopao, radovat ću se da ga lajkujete, jer što više lajkova, više ljudi će moći to da pogleda. I ako abonirate moj kanal, ova knjiga recepata koja je u pripremi i koja će biti u PDF formatu, bit će za sve one moje pratioce koji budu izrazili želju da dobiju tu verziju mog kuvara. A sada kratko da opet o svom receptu, znači ređemo tako i pravimo te rolnice onoliko koliko imamo fila i materijala, a u međuvremenu pripremimo ulje da se ugreje da bismo sada tu masu mogli da ispohujemo. Za ovo današnje pohovanje ja sam upotrijebila bademovo brašno. I onda sam to umešala naravno u jaje, razmućeno jaje, pa onda u mleveni prepečeni kikiriki da bi to sve imalo jedan poseban ukus i stavila sam da se pohuje. Kada je ispohovano to izgleda otprilike ovako. Za sve to još ovaj materijal ću upotrebiti da ispohujem i crne masline
koje volimo. Vi možete i zelene i crne i koje hoćete, možete napunjene, možete samo masline, možete masline sa košticom ili bez, sve po vašoj želji. Znači uvaljamo u to bademovo brašno, onda u jaja i na kraju u ovaj samleveni preprženi kikiriki i sve to ubacim u vrelo ulje da se peče. Kada se ispeče, ubacim još jednom u ostatak ovog prepečenog kikirikija da bi to još bolju koricu dobilo. Evo, to tako malo promešam i to je to. Vidjet ćete kako lepo izgleda, evo kada isečem na pola, pogledajte kako je to lepo i dekorativno, a isto i vrlo ukusno. Ovaj recept je sad skoro pri kraju, sada ćemo se posvetiti malo aranžiranju i naravno degustiranju. Kao što rekoh, ako vam se dopada ovaj recept, radovat će me vaš komentar ispod videa, a isto tako ako abonirate moj kanal, to će omogućiti da više ljudi to vidi i svaka vaša ocena bit će za mene čast da je pročitam i zahvaljujem se za podršku unaprijed. Evo, to je otprilike izgleda ovako. Još malo dodamo badema odozgo. Evo, to je današnje predjelo ili doručak ili večera. Izaberite šta hoćete od toga. Prijatno vam bilo i do sljedećeg videa. Hvala, pozdrav!